Dobro jutro, dobar dan, emisija Jutro na kvadrat. Moje ime je Uroš Markov, ja naravno 2 sata bit ću vaš domaćin. Danas trajamo sat vremena kraće, dakle od današnjeg dana pa do kraja svih serijala Jutro na kvadrat trajamo nedjeljom 2 sata umjesto 3. Hvala što ste bili u sredu, kroz emisiju u sredu u tolikom broju, dakle oborili sve rekorde kada je reč o pozivima, uključenjima, porukama na Instagramu. I u ovom prvom satu jutarnjeg programa se između ostalog bavimo temom zbog čega je važno da prihvatimo nekonvencionalnu lepotu. I sa mnom je u studiju žena koja je dobila vaše simpatije kada je bila posljednji put kod mene u Jutro na kvadrat tokom leta. Vi nju znam da volite, ja je posebno volim, žena koja uvek ima što da kaže, pravi odgovori, prave priče u pravo vreme, u pravo mesto, Ljuba Pantović, sportistkinja, šampionka u body fitnessu. Dakle, ne postoji titula koju nemaš, ali znam da ne voliš pretrano pričati o svojim titulama, dela govore o tebi, je li tako? Hvala ti, Uroše, na ovako divnoj najavi i naravno što si opet moj domaćin. I u pravu si, ja kad bi sad uzela da smaram sa tim šta sam usvojila, to nema nikakvu pointu, koga zanima, znaju gde mogu da provere. Tačno. Počevši od mog CV-a i državnih institucija do svega ostalog, naravno. Ali mislim da ono što sve ljude najviše zanima je kako ja sa svim tim svojim titulama mogu njima da pomognem. Tačno, perfect shape program. To je Perfect Shape program, moj lični program koji sam ja osmislila, gde se skida 6 do 10 kilograma za samo mesec dana na 100% zdrav i proveren način i naravno pod mojim patronatom ili sa kontrolama. Jel uspevaš da opslužiš toliki broj ljudi koji te zove, koji žele da promene svoj izgled u nekom momentu fizički? Uspevam i naravno stalno pomeram granice zato što se ne reklamiram previše, mm-hmm. Znači isključivo samo sebe reklamiram i naravno moja ćerka koja je zaštitno lice mog programa. I znamo kako Aleksandra izgleda. Tako je i nekoliko prijatelja, neki su i javne ličnosti kao što je Dalila, kao što je Gagi. Dragan Todorović, jel? Jeste, Dragan Todorović. Tako da, eto, to je moj kao vid reklamiranja, ali hodajući bilbordi su upravo moji klijenti, koje njihovi prijatelji i rodbina ne prepoznaju posle jako kratkog perioda na programu i tako jednostavno mogu reći, eto, sa preporukom dolazi najveći broj. I lako je, putem Instagrama ima se popuni formular, nakon popune formulara ti njima pošliješ otprilike protokol kako izgleda. Yes. Dakle, nije komplikovana ništa procedura za prijavu. Ništa, znači jednostavno, kod mene samo što nisam nacrtala i sebe zajedno mm-hmm. sa tim formularom, popune formular, dobiju glavne informacije i cene i ono što je najbitnije da napomenem ljudima i što njima najviše znači je da su u kontaktu sa mnom, ne postoji administrator, perožika ili Laza i robot, nego sam ja i na Instagramu i na tom mailu, upućujem ih posle, smo u direktnom kontaktu preko WhatsAppa ili Vibera, ja komuniciram sa njima, ja pravim programe, znači sve ja, tako da nemaju o čemu da brinu i mogu da budu 100% sigurni da ćemo da uspemo. I svi su prezadovoljni, to je najbitnije, apsolutno. Ono što ljudi očekuju da, evo, da kažem u prvih 10-15 minuta porazgovaramo ti, a to je svakako reality program. Pričali smo posljednji put kada si bila kod mene u jutarnjem programu na temu reality učesnika. Ono što me zanima u ovom momentu, kako vidiš relaciju Aneli Janjuš, Aneli Jasmin Stanija, je li imaš ti neki komentar na čitavu zavrzlamu koja se dogodila među vremena? Pa ja uvek imam ovaj komentar. To volim da čujem. Naravno, meni je to onako jedna jeftina priča, vrlo jeftina, copy-paste od svih prethodnih sezona. Ono što odmah čujemo od svih njih jeste da su to reality fanovi, mm-hmm. znači ljudi koji su trulili ispred televizora godinama sa nekim snom da će ući unutra. Ok, ja snove podržavam i ja sam moje jurila, samo što su moji korisni, njihovi nisu. Mm-hmm. I ja sam se sa mojim snovima proslavila po pozitivnom, a oni upropaste i ono što nisu imali od života mm-hmm. sa negativnim. Tako da taj neki, to je četvorougao koliko mm-hmm. ja mogu ga provim, čak ide i na petougao, jer su povezani svi kao creva, što je meni jezivo. Kad ti pogledaš stvarno da su to neke ekipe koje se petljaju i u realitiju i van realitija, ali evo što se tiče konkretno, znači Aneli, prejeftina priča, to potenciranje na kojekakvim pitama i glupostima, pazi, ja znam da pravim pitu, neću je praviti. I šta ćeš mi sad? Jesi čula da imala džeparac 1000 evra? Ona konstantno potencira na novcu i mislim da nju najviše boli nedostatak tog novca, koliki god onda je bio. Da li je 200 ili 1200 ili 3200 eura, maraka, dolara, jena,
to nije ni bitno, ona samo za to kuka. Ja ni jednom nisam čula da ona pozdravila svoje dete, da pita za to dete, da bilo šta se tiče tih nekih stvari, da ona pati za tim detetom, da ga spomene. Sad imaš naravno i ljude koji ne spominju preterano, ali se nađe moment, na primjer prvo moj, svi znaju da moja druga ćerka nikad nije bila deo medijskog sveta, mnogo ljudi ni ne zna da ja imam dve ćerke, ja nju nikad nisam pozdravila, ja sam vikala pozdravljam sve moje. Znači, naravno, ljudi naprave neke šifrice da se zna da vi unutra mislite na njih. Ali ona svoje dete ne spominja, ona stalno forsira da li od tog čoveka, ne znam ni kako se zove, porodica, loša ili dobra, da li ko nju prekrio ili nije. Prvo, to nisu stvari o kojima se raspravlja na televiziji. Drugo, udavila se u tim svojim nekim pokušajima da napravi od sebe žrtvu. Žrtva nije, jer ona da pati za svojim mužem ne bi legla u tuđi krevet, ne bi se muvala sa Janjušem, ne bi čak i Janjuša kad beži jurila. To je činjenica koja nama pokazuje da nju zabole uvoj, da je sve to neka fora, mislim, svaka je čast iskoristila svojih 5 minuta. Ili jeste? Jeste. Na pravi način ili po tebi? Pa neće ona ništa imati toga, samim tim i nije pravi način. Možda jeste pravi način da bude glavna tema realitija i da joj ne bude dosadno, jer je stalno dižu za neka pitanja, ali ona profitirati od toga neće. Sad, sledeće ličnosti u celoj priči, Sandža, koja laže kao što je uvek i lagala, večita žrtva, koja je ovaj put odigrala na, po meni, najbedniju foru sa nekom pričom da ona nije smela da kaže svojoj porodici da je njen partner u muslimanske veroispovesti zbog njene istorije sa njenim tatom koji je poginuo u ratu, koji je bio isključivo vezan, koliko se ja sećam, za hrvatski i srpski narod, da uopšte to mešanje muslimana nema mesta. I onda meni sad nije jasno što njenim mami ili bratu ili ne znam smeta neko ko je musliman, kad ona ni ne zna ko je ubio njenog oca. Ja znam milion još ljudi kojima su ubijeni i roditelji i braća, sestre, bake, deke. Niko nije kukao na televiziji koliko kuka ona već 20 i nešto godina i stalno se vraća na tu neku priču. Kada je bio priču. Susred između Aneli i Stanije Dobrojević, ono što su ljudi komentarisali da je njima potpuno neverovatno da, ajde kažemo u ovom slučaju ljubavnicama, da Stanija tvrdi da nije znala da on ima zvaničnu ženu, odnosno čula je da ima, ali koje su to sad već petljacije. Da, ona nije čula, da ona pita, sigurno. Da ona pita, dakle, nečiju zakonitu ženu koliko puta si imala intimne odnose sa njim. To je ljudima vrlo čudno. Pa, to nije čudno, to je, znaš kako, naš narod može da prevede sve na jednu poslovicu. Rekla kurva, kurvi da je kurva. Aha. To se tako kaže, shvataš. Njihov razgovor međusobni je baš njih predstavio onakve kakve jesu obe. I dao nam pravu sliku. Nema tu ni dece, nema tu nikoga, nego ima da li je neko uradio abortus sa švalerom, mužem ili dečkom, koliko se ko puta sa nekim, da ne kažem šta, ko je koliko love kome dao. Nema tu onog deca. Znaš, samo je, eto, u jednom momentu, verovatno da bi zvučalo tragično, ona rekla, meni je moje dete brisalo suze. Pa znaš koliko dece briše suze za ozbiljne stvari svojim roditeljima, što nemaju šta da jedu, što se vucaraju po ulicama, što neko nema da kupi patike, nego ide bos, pa mu se deca smeju. Zbog tih stvari se brišu suze i to jeste tužno. A to da njoj dete brisalo suze, što je tata otišao i potrošio 30.000 eura, to su njene reči, na drugu ženu umesto na nju. Znači, po meni je to bljak. Sad, tako da, jednostavno, Sandža je to iskoristila opet za neku svoju promociju, izvini, to samo da isključimo ovo, za neku svoju promociju na pogrešan način, da se vratim na to da ne treba da meša veroispovest, nacionalnost i sve ostalo, zato što je to po meni prejadno, jer opet da kažem, da ona zna ko je nešto uradio njenom ocu, onda bi mogla i da krivi. Ovo je po meni indirektno krivljenje pripadnika muslimanske veroispovesti koji vrlo verovatno nemaju ništa sa njenim slučajem, niti sa milion drugih slučajeva. A šta ćemo ako je pravoslavac to uradio njenom ocu? Šta ćemo onda? Znači, niko nema pravo da bez konkretnih, nepobitnih dokaza napada bilo koga, a kamoli grupe naroda zbog veroispovesti ovog i onog. To je verovatno trebalo bude nešto tužno, pa eto, kao ona je pobedila, znaš, i sad eto, imala je dečka muslimana,
ali koliko vidimo, najveći je i dalje problem da li je ova imala seksualni odnos ili je možda išla na abortus, ali da li je to bila pilula za ono odmah ili, mislim, iskreno, meni se povraćate njihove priče. Obe koriste za neku jeftinu promociju, ali ja opet ne vidim profit u celoj toj promociji. Da, isto, nešto mi je mnogo light fora da je ona izgubila dete. Evo da se ogradim, ako jeste, meni je žao. Ali, ponašanje Stanđino, posle navodno izgubljenog deteta, govori totalno suprotne stvari. Prvo, navodno izgubila, ne znam, 5-6-10 dana pre emisije dolazi u belo obučena, izvini kad se izgube deca, neke stvari se kod žena dešavaju da one baš ne bi u beloj uskoj providnoj haljini došle. To je moje mišljenje. Možda neko ima drugačije mišljenje, ali opet kažem, ja sa svog tačke gledišta posmatram i komentarišem. Drugo, kezenje, cerenje, gostovanje po emisijama. Žena koja dugo pokušava da dobije dete i zatrudni i izgubi dete se ne ponaša tako, ne oblači tako i ne radi stvari koje ona radi. Ako je, joj se to desilo, žao mi je. Ako nije, sram je bilo zato što laže, a nije joj prvi put, laže ona previše. Tako da i ta cela priča, ja nisam ljubavnica ili ovo ili ono, bili smo mi svedoci mojih i njenih verbalnih duela gde sam ja njoj rekla konkretno imena, prezimena, šta, kako, gde. Ona je besnela od toga, besni se kad te pogodi. Ja nisam ni dobila tužbe, ni ništa, osim njenih nekih pretnji koje su meni presmešne. Kako će ovaj ili onaj nešto da mi uradi, zabole me baš uvo, nek dođe da mi uradi, baš i to eto da vidim. Tako da je meni to baš ono bljak. Janjuš mi je ovaj put smešan i zabavan, jer je krenuo da baš onako i njih zeza, da one verovatno zbog svog koeficijenta inteligencije to ne kapiraju. I eto, a onaj lik mi je nebitan, mislim, on se tu sad našao da nešto postane poznati. Ali zašto me zanima, samo još ovo pitanje u vezi sa Aneli i sa celom ovom pričom. Jel misliš da Aneli više strahu od Maje Marinković, koja bi mogla potencijalno da uđe u reality program i da, ponovo, pošto znamo da Janjuš nju obožava i da ona obožava Janjuša, mislim, ono što čitam kroz medije, ili se plaše i dalje priče stanije njenog bivšeg supruga Asmina? Šta nju može više da potrese? Pa ja ne znam da li ona svesno bilo čega od toga. Ona misli da će furati tu svoju priču, predstavlja se kako se predstavlja. Evo sad sam se setila, izvini, da skočim na drugu temu. Onog što je meni najnelogičnije u celoj priči, te velike famozne ljubavi Stanđe i tog Asmina. Oni su se zavoleli preko Instagrama i navodno on posle mesec dana dopisivanja kreće na put u Ameriku kod nje. Prvo, koja je to boleština da ti zoveš u svoju kuću posle mesec dana nekog inkognito lika kog si videla na Instagramu, da li on nije, on jeste on, po meni je to malo previše glupo izjaviti. Ako je to uradilo, onda je stvarno i glupa, eto, to je moje mišljenje. Svataš, drugo, on koji navodno, ajde i njega da razumemo, znaju ljudi ko je Stanđa, pa što ne bi i krenuo, ali ko kreće na toliki put, to nije put iza ćoška, kao idem ja sa Vračara do Zemuna, pa nema veze ko je. Svataš, nego on kao pakuje se i oni uplovljavaju u jednu bajku i ovo i ono, mada dobro nju razumem, nju očigledno niko do sada nije hteo, niti će hteti ni zbog ponašanja, ni zbog toga šta radi, sve što pljuje druge da radi, u stvari ona radi, tako da neki se srećam sa svim tim njenim kombinacijama, ali ona generalno vređala jako veliki broj devojaka, da su prostitutke, da su ovakve, da su onakve, vređala je moju ćerku, vređala je mene, ali kad mi pogledamo realnu sliku, ja sam voljena žena koja ima dvoje dece, koja ima stalnog partnera 10 godina, koji je mnogo voli i ja volim njega. Ja imam troje unučadi, meni se ljudi raduju, mene ima ko da dočeka u mom domu, znači ne u domu mojih roditelja, u mom domu, ja sam moj dom napravila. Isto tako i moja ćerka uradila i druga ćerka, ona nema svoj dom, ona ima dom roditelja, a dom koji je kupila, to jest fizički nekretninu, nju tamo niko ne čeka osim njenog kera. Ali se nadam da hoće. Ako je i on čeka, ma mene baš briga da li ću se nadam ili ne nadam, ja gledam svoj život, ne njen. Ali smo ovde da komentarišemo. Naravno. I ona je uvek birala da pored nje budu neki šmokljani, zato što očigledno je iskompleksirana i ne može da podnese
jačeg čoveka pored sebe, ali bi onda ona bila nebitna. Ona hoće da je bitna i onda izabereš Mokljane, tipa onog manekena koji ne sme pisne dok ona ne da dozvolu. Evo sad i ovaj, i taj Jasmin ili kako se zove, i on je kao, ja ću da dođem ako me ona pozove. Ona tako bira te neke keriće koji će da je slušaju, da će ona biti dominantna. Ali to je generalno politika muškaraca, to nije ženska politika. To je ono kad vas pitaju zašto je muškarac prevario lepu i sposobnu ženu s nekom gaborušom, nakazom, prostitutkom ili bilo šta. Zato što je poželeo da bude dominantan, zato što je bio nevidljiv pored te žene i onda je otišao negde gde će on, naš, ja sam veliki baja, da doživi to, oseti to i tako dalje. Tako da neki joj se srećem sa tom politikom. Želimo se sreći ovog sveta. Ono što je interesantno, to su, bila su nedavno pitanja novinara, pa je Milena Kačevenda pričala o njenom pokojnom vereniku. Kako ti deluje učešće Milene Kačevende sada s ovog aspekta, ako si nešto ispratila, i ono što je nedavno Zorica Marković izjavila za medije, a ti si to rekla kod mene tokom poslednjeg gostovanja, je da su Ana Ćurčić i Milena Kačevenda ista. To si ti izjavila kod mene. Do. Jel ti, kako ti deluje ovo sada cijela priča? Sad su još više iste. Znači, to su dva lažova koja vode bitku koje dominantniju u svojim lažima. Mm-hmm. Ja sam, čini mi se, i prošli put rekla da Kačevendinog muža sam upoznala pre 25 godina, otprilike, da nisam bila upoznata kad je on stupio u vezu sa njim, jako, znači to je bilo to jedno društvo gde moraš da znaš, tako da mi je malo taj, te godine kod njih svi se frljaju, i ova sa Zvezdanom te 13, te 8, te 3, te 20, te ova je bila sa mužem 23 pa 17, mislim ni nebitno, ni ne zanima me, to nije toliko ni bitno, ali čim laže na tako nekim sitnicama, onda laže i na drugim stvarima, a to se upravo pokazuje. Jer koliko ja znam ko je njeno muž i poznajem ga, okej je to što ona bila sa njim, ali to bi trebalo da znači da ona bira takav profil. Sa takvim profilom čoveka ti ne možeš da budeš glup kao što se predstavljaš, a njena priča o pokojnom vereniku je više nego glupa. Znači, to je infantilno i retardirano. To je ista ova priča, kao oni su preko interneta se upoznali, dopisivali, ona je odlepila, pa jedino ako ima neki onako u klimakteričnom stanju, pa pobrljavila od hormona, pa joj se to dešava. I ona kao pristaje da se veri sa čovekom kog nije videla, nije imala ništa lično s njim, ništa. Koje se to priče, bre, kome se to servira? Znači, ja mislim da je to isto neka pričica da bi je neko pozvao emisiju kao što i jeste. Ona je kod Amidže posle gostovala, cerila se, kao poginuo, znaš. Po meni su sve to degenerici. Eto, kad moram tako da kažem, za mene da. Zato što bi mene bio blam da serviram narodu takve priče. Bilo bi me blam same sebe. A kamo li još da ustane kao, jo Bože, ona je šokirana. Zašto? Jo, on je živ. Pa, mislim, prvo pitanje, ko je on? S kim se ti dopisuješ, bre? Pa ja mogu bude Monika Belucci na Instagramu. To znači da sam ja ona ili... Znaš, ono, mislim, postoje tu milion stvari... Koje nisu baš najjasnije. U prvom delu ona je sebe pokušala da prezentuje kao turbopametnu, inteligentnu, prefriganu, ovu i ono, što bi prije odgovaralo tom njenom načinu života. Znaš, i sad odjednom ona pokušava da ispada najgluplja na svetu. A to ne može. Ali postoje neke informacije, odnosno, jel postoje neke informacije koje bi te možda umeđu vremenu iznenadila kada je reč o odnosu Milene Kačevende i Ane Ćurčić, ili ne postoji ništa što bi moglo da izađe u medijima ili da se čuje, da se vidi, pa da kaže iznenađena sam? Po mene ne može ništa da iznenadi, obzirom šta ljudi rade i javno i tajno, mislim i to što se tajno radi se sazna, ja saznam i šta me zanima i šta me ne zanima, pogotovo od tih tajnih stvari, tako u mene ništa ne može da iznenadi. Ja vidim njih dve kao dve drugarice koje su se družile isključivo iz interesa, isključivo su iskorišćavale jedna drugu. Da li su potkradale kao što pričaju, da li su varale kao što pričaju, da li su delile iste momke kao što pričaju one. Znači, sve one pričaju, ne pričamo mi ništa. Znaš, na nama je samo da saberemo i da oduzmemo. I onda su se posvađale oko čega drugog kad je interes u pitanju nego oko profita. Profita bilo kog pitanja. Mm-hmm. Da li će neko ćapiti tog nekog koji je ono, ispikovan kao dobra prilika ili je, tako je, ili je neko ukrao više para. Vidimo da obrni, okreni, evo sve ove priče koje smo mi spomenuli, sve se tu vrti oko para.
po mom mišljenju, previše sitnih za sramotu koju oni prave sami. Jel postoji nešto što ti je interesantno u reality programu Elita? Da ti drži pažnju, da si pročitala, videla, gledala, pa da kažeš, evo, ovo mi je interesantno, ovo mi je pitka priča, interesantno mi je da slušam. Ne, iskreno ne. Više čitam po portalima, ne gledam ih uopšte. Jedino ko mi je u ovoj sezoni smešan i ko privlači definitivno pažnju, ono je Uroš. Uroš, da. U početku je stvarno bio iritantan, znači ja bi ga tamo okačila za drvo tih prvih par dana, ali je posle baš onako postao zanimljiv, interesantan, duhovit i poseban. Da. Bez obzira na koju on kartu igra, a igra, to moramo da se složimo, znači on je odmah ušao deklarisan kao gej osoba, kao osoba koju su zlostavljali, kao ovo, kao ono, nitko ga zanima da proverava šta je istina, šta nije, osim onog što se vidi iz priloženog, on je meni, eto, zanimljiv. Ono što je vrlo primetno u ovoj sezoni da postoje nevidljivi ljudi i duhovi realitija, jer par puta, ono, kad sam kao prebacivala kanal i pogledam, ja kažem, jel ovo neko opet ušao? Znači, ljudi nevidljivi, a prošlo već koliko, drugi mesec ide, znači možda tamo, znaš, petoro, šestoro kosu unutra i to je to, ovo ostalo, ja mislim da su sve dođu da prođu, da će ući opet ljudi za koje se zna. Da, i jel očekuš u nekom momentu, nakon svih ovih informacija koje si ispričala u vezi sa Stanijom, odnosno tvoj stav je ovaj u pitanju, jel očekuš da ćeš možda dobiti neku poruku od Stanije Dobrojević za sve ovo što si u ovom momentu rekla? Tu nema ono šta meni da se obraća. Nikad mi se nije ni obraćala, niti sam ja njoj kad ona mene komentariše. Nas dve niti imamo kontakt, niti treba da ga imamo. Ono što mogu da kažem je bolje da mi se niko ne zamera. Eto, to će bude onako moja zosmeh. Mnogo znam. Stvarno. Mnogo znam. Mislim, moja ćerka je skoro lepo rekla jednu stvar. Koliko god mi bili dobri ili loši, mi smo sve radili javno. To važi za Aleksandru, to važi i za mene. Daleko od toga da sam ja neka cvećka, naravno, da sam bezgrešna, da sam divna i ne znam, neću uopšte te bajke da pričam. Vrlo sam i nezgodne naravi i nisam cvećka i imala sam i greške u životu i sve, ali moje sve je javno. Znači, ti ne možeš da izvučeš nešto i da li da me povrediš time, da li da me osramotiš, da li ovo, da li ono. A svi ti koji o sebi viču, jadna ja sam žrtva, ja sam cvetić, jagodica, kako sami sebe nazivaju. Niko njih ne naziva tako osim sami sebe. To su osobe kojima možeš da izvučeš Boga Oca, jer one upravo zbog griže savesti i straha da će drugi videti i da drugi vide da njima ide tekst na čelu šta su radili, kako su radili, oni od tog straha namerno ljudima ponavljaju i ponavljaju i ponavljaju te jedne te iste buđave priče, iste reči, isti redosled. Već sam to jednom komentarisala, baš kad sam primetila da se drugi služe mojim rečenicama tačno po redosledu. Davno, prošle godine, kad su mene pitali ili pretpošle, više se ni ne sećam, za Anđelu Đuričić, šta je ona, kako je ona, ja sam još u prvoj sezoni gde ona bila divna, ja sam rekla da nije divna, ni najmanje, zato što ustaje i viče, ja sam školovana, ja sam poštena, ja sam bezgrešna, ja sam ovo, ja sam ono. Onda sam ja prokomentarisala da ona jednostavno ima preveliki strah, da ona krije možda ono milion puta više greški, grešnosti, fetiša i ostalo. To sam ja sve davno izjavila i to se sve pokazalo kao istina. I ona od straha, znaš, kad se pojavi, ona zna tu istinu i onda ona automatski tebi zalepi ispred face. Ćao, ja sam ta i ta, ja sam divna, bezgrešna, ovakva, školovana, moja porodica divna, mi smo svi, znaš, oblačići i tako dalje. I ja sam to prokomentarisala, bila kod Pande i Kendija. E onda je Ana Ćučić, kad su nju pitali isto za Anđelu, bukvalno ponovila moje reči, to sam ja u emisiji rekla, rekao daj nađite i spojite, znači ono kad kažem ja, kad kaže ona, znači ona je na isti taj način prokomentarisala, a iste stvari je ona radila, znači ona je ušla i pričala ja sam žrtva, ja sam mogu, ja žrtva sedajući još koju plače, žrtva to ne radi, znači nažalost žrtve ne mogu da nađu način da se spasu, prave žrtve, da se spasu, da se obrate nekome, da se njihov glas čuje. To je tuga. A ne izađe sad svaka budala, izlazi i viče, ja sam žrtva ovog ili onog. Brate, ti si žrtva samog sebe.
Znači, da. Sebe, svoje nesvesti i gluposti. Idi tamo, uradi nešto bre sa svojim životom, umjesto što ideš i pokušavaš da ono, oživiš izreku 1000 puta rečena laž postaje istina. Ne postaje. Nikad laž neće postati istina. Ukoliko onaj koji je oklevetan stalno ustaje i govori ne. Znači, niko neće priznati nešto što nije uradio. Tako da, naš narod se generalno služi tim nekim poštapalicama, nekim kalupima i zato jeste sve ovako. Da. Ono što sam čitao negde u novinama kad reč o tvom liku i delu, pa je jedan od naslova glasio ona je najzgodnija baka na domaćoj sceni, iako je uveliko u 5. deceniji. Zbog čega imamo tu potrebu da istaknemo te godine i da naglasimo da to kako dobro izgledaš, izgledaš u 5. deceniji? Mislim, možemo da kažemo Ljuba Pantović izgleda fenomenalno, fenomenalna je figura. Ne, mi moramo da kažemo obavezno pa i u 5. deceniji, u 4. deceniji. Što volimo da toliko istaknemo te godine? Posebno kada je reč o ženama da postoji neki rok trajanja. Ona je zagazila u 4. deceniju, u 5., 6., 7. Pa upravo to. To je jedan šovinizam koji vlada ovde i koji se nikad neće iskoreniti. Zašto ne kažu za muškarca izgleda top, a ima 70 godina? A ima ljudi, pa moj pokojni tata je sa 70 godina izgledao kao da ima 50 i tri puta dnevno trenirao. Ali za njega su svi ikali super gaša, super predrag. Znaš, koga je znao? Niko nikad nije rekao on je 41. Svataš. Znači, to je taj neki zaostatak balkanskog tog šovinizma, kad moram tako da kažem, i onda sa jedne strane me pohvališ, sa druge pokušaš da me pljuneš. Znaš, upravo to. Zašto nisu napisali, jao, vidite, evo, Ljuba ceo život izgleda dobro, na primjer. Pa ti sad, ako te zanima koliko dugačak moj život, naći ćeš na internetu, a ne, baš to kao super izgleda, iako. Znači, to iako govori da ja u stvari ne treba dobro da izgledam. Očigledno ne. Znaš. Ali, jer si u 5. deceniji, zagazila pa u 5. deceniji. Pa tako je, ali nažalost ja sam od uvek bila, kao što sam navodila, već računđija i strategičar i tako dalje. I setit će se ljudi koji mene znaju od malena da sam ja još kao baš klinka govorila da ću zauvek izgledati mlado i lepo. I nekako u tom domenu je meni šer i mama od šer su mi pojam te neke doze upotrebe plastične hirurgije zarad mladosti i velika doza samopoštovanja i samopouzdanja da ti radiš stvari za sebe koje tebe čine srećnim i da jednostavno umeš da raspolažeš resursima. Mene kad pitaju šta sam operisala, ja sam operisala samo grudi, znači plastična hirurgija. Usne sam uradila hialuron, ja mislim pre 6 ili 7 godina, to nije plastična hirurgija, znači da se razumemo, i kapke sam uradila. Jer si imala problem, je li tako? Meni su kapci spušteni, ja sam to uradila. Kad sam pitala mog lekara da li mogu to je s doktora da uradim, on je rekao ti možeš da radiš šta hoćeš ili ništa nisi uradila. Znači, ja sebi kupujem vreme, imam lufta još narednih 30 godina da seckam, peckam, štrickam i ne znam nija šta, da ne izgledam kao lutka, kao što izgledaju ove od 20, 25 preparirane, već od svega. Prekrojene. Naravno, koje neće moći više ništa da rade. One počinju da se raspadaju, njima su glave kao Sunđer Bob sa onim odvratnim vilicama, jeziva im je koža, dobija plastičnu strukturu, postaju rošave, pegave. One neće moći više ništa da urade. Čekaj, Ljubo, ko diktira taj trend? Dakle, industrija, plastična industrija ili žene kao žene? Mislim, ukoliko žene to ne bi radile, onda ne bi ni postala ta industrija da preteruju svemu kada je njihova estetika u pitanju. Pa znaš šta ko to, da kažeš, forsira? Ne forsira to nikakva industrija, to forsira nedostatak morala i pravih vrednosti. Zato što je ovde pogotovo, znači ja živim u inostranstvu to ne važi, ovde u Srbiji je nametnuto da možeš na onu stvar da upecaš nekog dobrog i da se koristiš od njega. Eto, to je u prevodu legalni kurvarluk da bi se opralo neškolovanje, nerad, lenštine, niske pobude, ciljevi koji ne postoje i sve ostalo. I onda nekako
kad saberu i oduzmu sve te osobe koje činjenica nisu školovane i nisu dovedene do stadijuma da mogu da imaju percepciju šta je stvarno, šta nije, šta treba, šta ne treba, onda one proračunaju da je najlakše možda i uzajmiti se par hiljada evra, napraviti tu neku guzicu sa kojom mašeš i tako neke grudi. I šta sa tim? I pućiti se, pa unovčiti. Zato ja i kažem da ovaj, po meni prostitucija ovde gubi smisao, zato što ih je previše. Prostitucija je bila zanimanje, a sad je to opis većine ženskih osoba koje smatraju da je to okej, znaš. I onda prosipaju neke mudrosti o nekim kerovima koji se vezuju za drvo. Čula sam tako, neka nebitna osoba je izjavila, pošto se ona ređa sa svima, kao nek žene zavežu svoje kerove za drvo. E pa sad, odgovor na to je sledeći. Njen koeficijent inteligencije ne shvata i ne može da shvati da kerovi jesu zavezani za drvo, ali drvo to ne shvata. Znači, žene upravo to urade, zavežu kerove za drvo, ti kerovi piške kake tu na to drvo jedno 2, 3, 5 dana i onda žene dođu i odvežu te svoje kerove i odvedu kući nazad, a to drvo ostane pohakeno i popiškeno. E, ali drvo to nikad neće shvatiti, nego drvo onda ide i pametuje kako žene treba da vezuje za kerove. Pa drvo, eto, osvesti se. U stvari glupo i reći drvetu da se osvesti. Da. Znaš što mi je interesantno? Zbog čega nam je u eri otuđenosti i tog egoizma, ti si u nekom momentu pomenula taj egoizam, nam je potrebno da koristimo te priručnike, ajde da kažemo pa i lekove, čak kako bi funkcionisali u dvoje, u paru muško-žensko. Znaš, ima žene koje abnormalno čitaju portale gde piše, na njim piše kako da... Kako zadržati muškarca? Da, kako, ceo život, evo 5 koraka sigurnih da on bude opsednut vama, da vas voli čitavog života, da vam daje pare, da imate dobar seks sa njim. A onda mnoge ne uspeju da se povežu sa tim portalima u smislu da na pravi način razumeju to što pišu portali, pa onda idu ka lekovima, znaš, pa onda kaže, loše mi je sa njima, ali ajde, popiću danas jedan lek za smirenje, da me prođe to danas. Pa bude 2 dana dobro u odnosu sa njenim partnerom, pa posle 2 dana ponovo posežu za lekovima i kažu, dajde, popijem još neki lek, malo se smirim i primirim. Dakle, nevjerovatno je da smo toliko egoistični i da smo toliko otuđeni, da ima toliko samoljublja i da ne možemo da funkcionišemo. Pa nije to egoizam. Nije to egoizam, nego su to upravo te osobe o kojima sam ja pričala. Ti da bi zadržao muškarca i muškarac da bi zadržao ženu, mora da ima jako puno kvaliteta. Lepota nije to što će zadržati nekog. Uvek postoji lepše, uvek postoji mlađe. Naravno. Uvek postoji bolje. Uvek postoji možda i drugačije što te čačne da povučeš. Znači, ono što zadržava partnera, prvenstveno, to je moje mišljenje, jeste samostalnost i posebnost drugog partnera. Zato što ako vi imate pored sebe nekoga koji je neostvaren, nesrećan, koga izdržavate, koga ne znam ni ja šta, to možda traje i ako se zaljubi neku takvu osobu, to je dok je zaljubljenost. Za ljubav to ne igra ulogu i tu nema sreće. Niko ne želi kamen oko vrata. Veza treba da bude lepa i kvalitetna. U vezi se ljudi podržavaju. Moj partner mene podržava za moj posao, ja njega za njegov, ja njemu tražim savete, on meni traži savete, mi guramo jedan drugog, mi se zajedno radujemo, mi ako neko od nas ne uspe, ovaj drugi ga teši i gura ga u sledeće gde će uspeti. Znači, to su stvari koje održavaju vezu. Seks i tako dalje, to dolazi kao posledica svih drugih lepih okolnosti. Jer ako vi imate nesrećnu vezu u kojoj je samo seks ključ, pa doći će ili žena i muškarac mnogo umešniji od vas, pa niste vi ni porno diva, ni neko ko je pokupio svu mudrost sveta pa zna kako na tu stvar da zadržava. To ne. Doći će onda neka možda žena manje sposobna u krevetu, to može da se nauči, ali vrlo interesantna, vrlo onako duhovita možda, sposobna i nezavisna. Mislim da je nezavisnost osobe kao osobe koja može sebe da izdržava i održava, da je to ključna stvar u jednoj vezi. Zato muškarci potajno gledaju i kad imaju neku koja nije takva, pa možda i neće da menjaju jer su dugo zajedno ili nešto, zato oni gledaju i dive se ženama
koje su uspešne, vrlo verovatno i same i tako dalje, ali, na primer, oni ne bi posegnuli za njima zato što bi tu oni bili nevidljivi i ne bi mogli da prate tempo. Ali opet nametnu toj drugoj ženi da postoji neko bolje. Zašto me zanima? To ću raditi posle u nastavku drugom delu jutarnjeg programa. Imamo muškarca koji je vrlo moćan i on vrlo lako uz tu moć može da nađe neku partnerku, ženu s kojom bi pravio ostatak svog života, jer su uglavnom žene lepe na muškarce koji su manje više moćni. A onda imamo s druge strane neku potpuno moćnu, uspešnu ženu koja je samostalna, koja je finansijski nezavisna i ima problem da nađe pravog partnera za sebe. Kako to da moćni muškarci nađu partnerku, a da moćne žene malo teže pronalaze partnera? Pa prvo, žene i muškarci imaju drugačije parametre za traženje. Drugo, opet se vraćamo na mentalitet sa Balkana. Muškarac, da, može da nađe, ali nažalost u većini su upravo ove o kojima smo pričali. S početka programa je. Pa naravno, legalne prostitutke, da kažemo legalne prostitutke, lake žene koje idu zarad to nekog cilja, imaju želudac da svare i debelog i masnog i smrdljivog i matorog i ovakvog zarad nekih sitnih tih zadovoljstava, i to su kao njemu te neke žene. Neće lako ni on naći ženu sa kojom ostaje do kraja života. Ako je nađe, to sigurno neće biti ta neka sponzoruša i prostitutka. A mnogo ih je. Pa, ali nisu to žene za do kraja života. To traje jedno vreme i ode. E sad, žena kad je uspešna i, na primjer, žene kod nas pate od tog kompleksa niže vrednosti i njima je normalno da budu potčinjene u toj nekoj vezi. A žena kad je uspešna i samostalna, ona zna kako je došla do toga, zna da će biti kamen spoticanja neki šalabajzer koga zavoli ili ovo ili ono, i onda ona bira iz straha za sebe, jer je uspela da napravi svoj život, ona debelo bira i ne može da nađe. I ako nađe lako, to će opet biti pandam tim ženama. Ima i muškaraca sponzoruša koji se kače i ovako i onako, i da li su sad žigolo ili nisu žigolo i tako dalje. Znači, ženi je definitivno mnogo teže da pronađe muškarca koji može uopšte da je prati. Bravo. Imaš ispred sebe dva papira, protiv i za. Toliko si puta tokom trajanja ovog jutarnjeg programa pomenula tu prostituciju i legalne prostitutke, pa me zanima, jedna od tema koja se često vodi u medijima jeste legalizacija prostitucije za i protiv. Ti koji papir podižeš, za legalizaciju ili protiv? Jedno i drugo. I jedno i drugo. Dakle, legalizovana i zakonski regulisana u Nemačkoj, Austriji, Holandiji, Švajcarskoj, Grčkoj, Turskoj, Mađarskoj, tamo su bordeli dozvoljeni. Oni ljudi koji se zalažu, odnosno koji pričaju o samoj prostituciji, kažu da bi eventualno legalizacija prostitucije mogla da uništi brak i porodicu kao institucije. Imaš neki komentar? Ne, to nije tačno, zato što svako ima pravo da bira. Dobro. Ja sam za, iz razloga što te žene u ovim okolnostima, opet spominjem ove sponzoruše, šatro, reality zvezde, u stvari su sve to žene koje idu da li za gram ili za dinar, to je meni nebitno, uglavnom je to sve neki vid prostitucije, one šire bolesti. One su nekontrolisane, spavaju sa velikim brojem tih, da kažemo, partnera, prolaznika. Bili smo svedoci koje kakvih sutlijaša i ne znam ja kako su ih nazivali, kakve se sve tu spominju bolesti. Onda bi njih stavili pod kontrolu. Mada to nema kulturu da ide kod lekara i tako dalje, ali ajde da kažemo, to je jedan adut za, čisto lekarski, zato što znamo, na primjer, da u tim zemljama prostitutke su dužne da dolaze redovno na ginekološke preglede. I to je uslov za rad, zapravo. Tako je, naravno, moraju da budu zdrave i ovo i ono. I niko ne može da kaže ni da su one rugobetine, ni gluperde, ni ovo, ni ono. E, to su onda žene koje rade svoj posao. Znate, nemaš li ti pravo da komentarišeš njen posao? Možda sam ja nekom glupača što sam fitness trener, znači ja ne mogu kažem, a što sam ja tebi glupa? E isto tako, kad je to legalno zanimanje, ti nemaš pravo da vređaš nekoga sa tim. A protiv sam iz razloga što po meni ta stvar ne može da bude legalna. Što je to? Pa ne znam, prostitucija legalna, znaš kako, volela bih da priznaju. Znaš, to mi je, onako, bilo bi super da priznaju ko su i šta su, pa eto, kao mi da ih pomilujemo i tako dalje, ali jednostavno, po meni, neprihvatljiva stvar je prodaja seksualnih usluga. A što imaju ljudi toliki problem da javno kaže, evo, Jasmina Ana, moja prijateljica je bila u eliti i ona otprilike zna
da li postoje u tom programu devojke koja se bave prostitucijom, što imamo toliki problem da, dakle, imenom i prezimenom kažemo da, ona se bavi prostitucijom, imamo vrlo pravilne informacije, evo i dokazi, pa da čujemo o kome se radi. Pa znaš što, meni je iskreno krivo, sećaš te kako sam ja prokomentarisala. Rekla sam da bih volela da ona prozove, ali da znam da neće da to uraditi, jer mislim njen profil ličnosti je vrlo jasan. Ona je trebalo bolje da se spremi za reality, trebalo je da pobedi neke svoje moralne dogme i tako dalje. U reality se ulazi upravo sa tim ciljem. Znači, da budeš otvoren za sve vrste konflikta, a ne ja, meni priroda mirna, pa sad vi mene pljujete, nju tamo vređaju koji kakvi Nikogovići, a ona žena uopšte nije za vređanje. Apsolutno. Zato što ni po čemu, ni po jednom parametru nemaš pravo da je vređaš, ali se ona povuče. To tako ne ide baš u realitiju, ali po meni je trebala da kaže ko su. Ja neću da im pravim reklamu. Znam ih i ja ko su, znamo svi mi ko su, ali one se nekako i kriju i ne kriju. Vidiš, sama ta izjava kao, znaš, kad kaže neko ko je poznat samo po seksu sa tuđim osobama, da tako kaže, sa tuđim partnerima, kad neko takav ustane i kaže ti hoćeš kadar preko mene. Sadaš, ono, puj, puj. Kobre, ma kobre traži kadar preko nekoga koji je jedino poznat po, ne smem da upotrebim reč, našu narodnu, koja najbolje odslikava tu situaciju, završava se na ina. I takve osobe umisle da su bitne. Takvim osobama se daje medijski prostor. E, to je problem. Zato bi ja volela taj registar prostitutke, pošto ih ima po katalozima, a ima ih i po kojekakvim telefonima, da li ko ide za gram, dva, tri, da li ide jedna ili vodi drugarice i tako da bi prepoznati sam. Dobra, reci mi, mogla da zamisliš da postoji nešto poput ulice Crvenih fenjera u Beogradu? Pa da, ja bi poznavala mnogo ljudi tamo koji bi stajali u izlogu, baš bi mi bili slatki onako. Stvarno? Pa da. Ono što me zanima... Prošla bi da vidim koliko sad koštaju, pošto im cene znam. Da, ono što je interesantno, baviš se, dakle, sportom, vrlo si uspešno, izgledaš fenomenalno, ne u petoj decini, nego generalno izgledaš fenomenalno, pa me zanima, jesi li za ili protiv mesa, odnosno zbog čega je dobro ili nije dobro biti vegetarijanac? Imaš neki stav, za ili protiv? Ajmo opet dva papira. 50-50, naravno. Pa ovako, za sam iz razloga samo što se bavim sportom gde je meso neophodno i meso daje nama ljudima određenu vrstu izgleda. Ja sam se takmičila u toj vrsti izgleda gde teško da ćete na biljčicama, travicama izgledati tako, niti ćete moći baš da podnesete taj napor. Znači, to je za, a protiv, postajem i ja velikim delom protiv iz razloga što se svašta nešto radi sa tim mesom. Ja, na primjer, sad ne jedem ni 20% mesa koliko sam jela ranije, zato što je meso tretirano koje čime, ne prija mom telu, puno je hemije, puno je svega od te hemije, da li se prave bolesti dalje ili ne, ja ne smem da se baš mešam u tu tematiku, jer o tome treba država da vodi računa i zavodi koji testiraju šta se ljudima daje, ali smo svedoci na društvenim mrežama i na svemu da se objavljuje i da se prodaje pokvareno meso i ovakvo i onakvo, i onda nekako postaje malo više da si bezbedan bez mesa. Ali opet kažem... I eliksir mladosti, kažu ko ne jede meso... Nije tačno. Ne, pa evo, mislim, ja ga jedem i šta mi fali. To. Znači, ne može, jednostavno, ne mogu baš ono da kažem sad protivnik sam. Ne volim kad se neki ljudi promovišu kao PETA simpatizeri i ono, ne damo životinje i tako dalje, kao ne jedemo meso zbog životinja, onda tamo ide i šutira mačku na ulici i psu nije dao vodu. Znači, dok nisi komplet 100%, ne 100%, 1000000% u fazonu ne damo životinje, onda podržavam. Znači, nećeš jesti meso, ali ćeš onda i da skupljaš životinje sa ulice i da im daješ hranu i vodicu i ovo i ono, a nećeš da kaže, fuj, eno je mačka, pis, znaš, i da je oteraš. Onda ti nisi pravi ljubitelj životinja. Jasno. Tako da, eto, opet sam sa dva papira. Samo moram da ti postavim jedno podpitanje kada je reč o promeni pola.
Dobro. Dakle, jesi li za promjenu pola ili si protiv promjene pola? Eva Ras i Branka Black Rose su bile prošle nedelje kod mene u jutarnjem programu i Eva Ras je rekla da ukoliko je neko rođen u telu muškarca i želi da menja pol, ne treba da menja pol, nego treba da živi do kraja života u telu muškarca ili obrnuto, nije bitno. Ili imaš neki stav po pitanju promjene pola? Pa znaš što, jesi li za ili protiv? Ja ću sad opet da komentarišem sa gledišta jednog sportiste, mm-hmm. zato što se to zloupotrebljava. S jedne strane sam za, ako neko menja grudi kao što sam menjala, ja što ne bi menjao i pol. Međutim, zahtevala bi da ta osoba bude deklarisana do kraja svog života onako kako se rodila. Zato što imamo jednu odvratnu vrstu zloupotrebe gde muškarci menjaju pol i postaju žene i onda idu na olimpijadu i pobeđuju žene. To je jedno nefer, pokvareno, jadno i bedno zloupotrebljavanje, da kažeš, tih građanskih sloboda, da ti možeš da se izjasniš kako hoćeš. Isto tako bih zabranila to izjašnjavanje kako hoćeš. Ako imaš dve ruke, dve noge, dva oka i odgovaraš fizički opisu čoveka, ti si čovek. Ne možeš da se deklarišeš kao majmun, niti muškarac da dođe i kaže ja sam pahuljica, a žena da ode i kaže ja sam muškarac. To bih ja zabranila zato što su to sve po meni putevi za zloupotrebe različitih tipova. Znači, možda će neko bude masovni ubica, lupam sad, evo, aj nek bude muškarac, nemoj da mu muškarci okrive, nekako mi više uz muškarci to ide. I onda ubije 10 ljudi i promeni se u žensko i sad on više to nije to. Znaš, sad je on tamo neka Natalija koja će da se takmiči u ženskom plivanju. I kao sad ti nemaš pravo, njemu kažeš, alo bre, koja Natalija, bre, ti si tamo neki Žika, znaš, zakon je vrlo nedorečen tu ostao. Dakle, mora da bude konkretniji zakon. Konkretno, znači, ako si se rodio sa muškim polnim organom, ti si muškarac. Na šta ćeš ti ličiti posle, to je tvoja lična stvar. Ali ne možeš nama da se predstavljaš drugačije. Evo, ja mislim u Francuskoj da su uveli čak ono i da možeš da odgovaraš ukoliko ne napomeneš da koristiš filtere, onaj face up, photoshop i tako dalje. Zato što ti varaš narod. Tačno. Zato što tako neki psihopata može izmeni malo svoj lik i ja ga ne prepoznam na ulici i on me sutra ubije rani ili ne znam ni ja šta. Znači, to su sve neki vidovi zloupotreba, ali vidim da čovečanstvo hrli samo u taj smer. Niku, da. Dobar smer, znači svi su spakovali rančići i trče za prevare, zloupotrebe, neškolovanje, nerad, samo ako može nek padne s neba i to će biti super. To si jako lepo rekla. Eutanazija, za ili protiv, u Srbiji se eutanazija smatra ubistvom, ali se vodi debata vrlo često o tome da li je treba legalizovati ili ne, ili imaš neki stav po pitanju toga? Ja sam za, ali bih stavila da tu mora da se prođe jedna ozbiljna procedura, iz razloga što mnogo je humanije da osoba koja ne želi više da živi, nažalost ja sam poznavala i osobe koje odluče da ne žele, nećeš ih sprečiti. Znači, na njima je samo koji ti sprečavaš, one će najgori, najbolniji način da izaberu, a to je onda zlo. Onda si ti svom prijatelju učinio zlo. Znači, ja bih zatevala da se prođe jedna ozbiljna onako procedura, da se ide i kod psihologa i psihijatra i možda tih njihovih veća ili kako se zovu, da oni pokušaju da odvrate čoveka od toga da ne želi da živi. Ali ako ne uspiju, neka ga puste da ode na miran i dostojanstven način u bolnici, kako se to i radi. I za to postoji, ja sam čitala o tome, znači dođe i familija i da se oproste i ovo i ono, to je dostojanstveno. Po meni je mnogo tužnije skakanje sa mosta, bacanje pod automobile, trovanje. Nešto po meni najtragičnije je ljudi koji se bacaju pod voze, zato što dosta njih preživi, ali nemaju noge ili nemaju ruke. Znači, još naprave sebi gore. Tako da bih ja to dozvolila, ali pod striktnim uslovima, naravno da ne može da dođe do zloupotrebe. Da, imaš jako lepu haljinu, ali me zanima da li si za to da se uvode školske uniforme u osnovne srednje škole gde treba da već postoje. Da. Zato što je sve više istaknuto to da nema srednje klase, srednjeg staleža, nego imaju ili oni koji jedva preživljavaju ili oni koji se gađaju sa parama. Taj srednji stalež je 3%, ja bih uvela uniforme. Eto, da podsjetim i na primjer kako je to bilo u sportu kad sam ja počela da takmičim. Mi imamo tri runde. U prvoj rundi, koja je najbitnija, gde sudije odlučuju ko ide u dalji stepen takmičenja, svi smo morali da imamo identične cipele i ko
kostime, bez nakita, bez šnala, bez ičega. Zato, bez detalja. Tako je, zato da ne bi bilo ja imam lovu i otišla sam i Swarovskim i napravio i Chanel nakit, a ti nemaš i sad si ti... Ne, tu se tražilo telo i telo se pokazivalo u istim kostimima, cipelama i opremi. E, tako i ovde. Jer se znanje traži u školi. Izvoli, pokažite znanje, a ne patike, telefone i te gluposti. Telefoni lepo da se oduzmu dok su deca u školi. Tačno. I da roditelji moraju da dođu po tu decu. Da ne bi, na primjer, eto neko dete otišlo bez telefona samo u kući, ne možda ga nađeš. Znači, postoji i ta vrsta straha. Ja moju bebu, Magdalenu, ne znam više kako, znaš, i da joj otmem telefon ili ga stalno drnda i da joj ne otmem ili ne mogu da je nađem. Naravno. Znaš, tako da bi tu morala da se nađe neka zlatna sredina, ali uniforme veliko da. Da. Ono što ću raditi u nastavku programa, to je tema zbog čega novac menja mušku percepciju, način na koji vidi i doživljavaju ženu. Šta kažeš ti? Mm. Što mi je interesantno, je li postoji neka zajednica, zajednička, Bože, izvini, crta ličnosti između lepih žena i moćnih muškaraca? Šta bi ti kao njihovu ključnu karakteristiku istu izvojila, pa kažeš tu karakteristiku ima ili bi trebalo da ima moćan muškarac i ima ili bi trebalo da ima lepa žena? Pa znaš šta, nažalost, neko ko je moćan i pametan za biznis ne znači da je moćan i pametan za druge stvari. E, to je problem. Isto kod, kao i kod žena, ali opet se vraćamo na Srbiju. Ženama je ubačen taj gen da ako sebe smatraš lepom, ne mora da znači da je žena lepa, ona će da ide da ganja nešto i na tu lepotu. To je servirano ovde, tako nije bilo ranije. Mislim, evo, moja baka je bila prelepa jedna žena, izgledala je kao glumica sa onim loknama i onako, ali ona je bila profesorka. Znači, ona je završila najteže škole. Profesori su tad bili, to jest učiteljica konkretno, najpoštovaniji ljudi. Mm-hmm. A mogla je ona verovatno da hvata na lepotu, ali to tad nije postojalo. Znači, ona je se školovala i uz to bila lepa. Naspram svog školovanja je ona našla mog dedu. Ne naspram lepote, nije paradirala po ulici pa moj deda zaspao. Da. Znači, a ovde je sad bukvalno, ono, gledaju na Instagramu ko se gde tagovo od tih za koje one znaju da ima pare, pa one kao se skockaju pa idu da sede tamo u nadi da će da ih vidi ili ako imaju malo herca idu pa startuju i tako dalje. Tako da se to ovde poremetilo. Žene po tom pitanju ne mogu da definišem, a muškarac bi trebao malo da onda taj biznis proračun ubaci u to ko će biti sa njim. Jer nažalost te lake žene, one se bave svim i svačim i ne samo što se prišnjamče da muzu pare koliko može. One će i da nekog nameste na pljačku, na razbojništvo, na ko zna kakve vidove. Nažalost, svedoci smo svega toga. Svakoga. Čak su nameštali na ubistva, prodavale informacije gde se ko nalazi, gde su kome pare, gde su kome možda deca ako se švalerišu ili žena, pa su tu ucene, pa ovo, pa ono. Tako da bi muškarci koji su uspešni, koji imaju pare, trebali više da kalkulišu. I ono što sam ja primetila, da više i kalkulišu. Oni su počeli da uče. Ima dosta ljudi koji imaju novac za koje se ne zna. Po meni najpametnija. Ne izvor novca. Ne zna se da imaju novca. I nikad neće privući pažnju. Ja ih znam dosta. I to je meni najomiljenija kategorija ljudi. Su to pametni, učeni, školovani i talentovani ljudi. Možda i nemaju toliko škole, ali su smislili nešto što može imaju da se talenta. Prodaje. I oni znaju da to ne treba da se kači svuda. Ali evo, na primjer, skoro je moja ćerka u emisiji rekla mama i suprug su me grdili i naučili da više ništa ne kačim po društvenim mrežama. Kaže, ja sam želela, ja sam srećna, na primjer, kupi sat pa da slika sat. Ja to razumem, to je sreća. Ljudi žele da podele sreću, ali ne shvataju da su drugi ljudi zlobni i da oni hoće da ti ubiju tu tvoju sreću. Da. I onda ona rekla, ja sam to prihvatila i shvatila da su u pravu, da ne treba nikome ništa da pokazujem. Ne treba pokazujem koliko smo sreći ljudima. Baš to. Jer znaju da zloupotrebe našu sreću. A najgrublji moj komentar je da ona ne zna ko ide iza nje. Kao što ne znam nija. Tačno. I to si jako lepo rekla. Prema statistikama, današnje tinejdžerke vide rešenje svojih životnih problema, ukoliko ih imaju, u udaji za sportiste, najčešće fudbalere. Jer gledaju žene fudbalera, pa onda kažu wow, kako oni imaju skupu garderobu, kako one su njihova pratnja, kako imaju nenormalne živote, skupa letovanja, skupa zimovanja, da ne nabrajam sad ovde.
zbog čega niko ne vodi računa, odnosno razmišlja o tome, te tinejdžerke razmišljaju o tome, pa šta se dešava u četiri zida tamo? Možda tim ženama nije najidealnije pa kako se prikazuje u medijima. To su plitki mozgovi, oni ne dosežu do toga. Evo ja kao sportista mogu da kažem da svako ko misli da bude sa sportistom, treba da bude spreman na jedan jako težak život, iz razloga što profesionalni sportisti u svojoj glavi imaju samo sport. Njih ne zanima to da li si ti isfrustrirana što imaš sat od žutog zlata, a ne od belog. On će da te otera i da ti kaže, ma drži, kupi, boli me uvo. Zato što sportista ima svoje ciljeve i uslovljeni su sa drugih strana. I baš evo, na primjer, ono kad su pljuvali Jokića, zašto ne igra za Srbiju? Ja sam rekao, dakle vama pravo da vi njega pljujete? Prvo, on je vezan ugovorima multimilijonskim van Srbije. Njemu je bukvalno svaki korak rizik. Jel neko o tome razmišlja? Jel neko razmišlja koliko mi svi kao sportisti koštamo? Ja ako polomim nogu... Samo ih zanima koliko zarađujete. Naravno. Znači, samo ih to nema, zanima. Veliki je stres kod svakog sportiste. Znači, izlazi na utakmicu. Šta ako on izađe, na primjer, na tu utakmicu za Srbiju i povredi se? Propadoše tamo ugovori, ko zna koje su obeštećenja koje on mora da plati, znači, znak pitanja za njegovu karijeru, a ta utakmica mu nije bila podmoraš. Znači, isto tako fudbaleri, oni su svi pritisnuti, znači, na njih se gleda kao da su oni svi, ne samo fudbaleri, da su svi sportisti svemogući ljudi, znaš, da to ne možeš da povrediš, da to ne možeš da se razboli, da to Novak. Svi gledaju kao, ja, ma boli njega uvo, ima pare. Majke ti, pa ti znaš da on kad silazi ni stepenice, mora svaki stepenik da broji, da gleda, da ne padne slučajno. Je li on sam sebi najskuplji? Njegova cela karijera, njegov ceo taj život koji je on napravio, zavisi od toga da li će biti zdrav pod jedan. I onda tako neke prišipetlje, zato je dosta sportista propalo kad su im se prikačile te lake žene, zato što nisu bili dovoljno usmereni na svoj sport ili nisu bili dovoljno skupo vezani da mogu to da otkače, nego su ih one povukle i ti čim pada tvoja forma, ti više nikom nisi bre potreban. Znaš koliko ima potencijala bukvalno po udžericama i po ćoškovima gde žive ljudi koji nemaju dom. I tamo su, svi znamo koliko je, na primjer, fudbalera došlo iz tih siromašnih zemalja koji su živjeli u bedi, znači, i igrali bez patika i tako dalje i izborili su i se. I napravili ozbiljne karijere. A takvi ljudi nisu propali, jer oni znaju. Ti njih ne možeš da odlučeš. Koliko je bilo potrebno truda i rada da dođu do pozicije. Tako je. Onaj koji je možda malo lakše došao ili je imao lep život pre toga, on je u riziku da ga neko povuče, ali kad ga povuče, to mnogo skupo košta. Ali mi nismo u riziku sa Perfect Shape programom, tako ukoliko se odlučimo, dakle, putem tvog Instagram naloga, je li tako? Jeste, IFBB Pro Ljuba Pantović. Pustite mi poruku, ja vam pošaljem link za formular koji mora da se popuni. Kad ja dobijem vaš formular, dobijete mail sa informacijama i cenama i dalje prelazimo na ličnu komunikaciju ukoliko vam uslovi poslovanja odgovaraju. A uvijek odgovaraju. Bilo mi je zadovoljstvo. Mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu. Ti putuješ nakon emitovanja emisije za Švedsku, je li tako? Tako je, sutra putujem, ali imam još par stvari da završim. Dobro, i kad se vraćaš ponovo, da odmah zakažemo termin za novu emisiju. Javit ću ti se kao i sad. Pa trebalo bi možda za novu godinu, ali možda i ranije. Sa mnom se nikad ne zna, tako da u svakom slučaju će se javiti. Da smo živi, zdravi, napredni. Ti tvoje porodice, svi mi koji smo u medijima, koji pratimo emisije, ljudi koji vole tebe, koji vole moj program, tako da to je nebitnije, budemo živi i zdravi. Tako je. I da budemo čisti. Tako je, da budemo čisti pred sobom, tako za druge ne treba da nas zanima, a ja sam od onih koja želim sve najbolje samo dobrim ljudima i onima koji meni nisu želeli zlo. Najviše mrzim kad pitaju nekog, ono, dve osobe u zavodi, kao ja mu želim sve najbolje. Ja ne želim. Ja svima koji su meni želeli ili žele zlo, želim sve najgore. Eto, da budem jasna. Legitimno. Naravno, sve najgore ili, još prostije, nekim se vrati šta su radili. To im je najveća kazna. A svi ostali dobri ljudi, divni ljudi, šaljem im pozitivnu energiju i nekim svi snovi se ostvare. Ako ima snove o dobrom telu i izgledu, nek se javi meni, te snove vam ja ostvarujem. Rešavamo za koji prosjek dana otprilike? Za 30 dana 6 do 10 kilograma manje. Bravo. Ljubav, mnogo ti hvala.
Nema na čemu. Mi idemo na EPP blok, verovatno brze vesti, već to moramo da ispoštujemo ovde po proceduri na televiziji, a onda se bavimo temom zbog čega Novac menja mušku percepciju, način na koji video doživljavaju ženu. U gostima je dolazi profesor dr. Dejan Miletić, Vesna Perić Virgo numerolog, Marija Lukić pevačica i ćemo, ostanite uz Jutarnji kvadrat, vidimo se brzo. Wow!